zvezdaši, kada vidite ovo zeleno platno iza mene, već naravno pretpostavljate o čemu se radi. Vreme je da snimimo nove gifove, da uradimo još jedno grupno slikanje, zato ostanite uz nas jer znate da je svake godine zanimljivo kada su svi na okupu i kada se šale, a verujem da će tako biti i ove godine, zato ostanite uz video. Sve je spremno, vidite. Biće novih gifova. I čekamo sada igrače da dođu. Raspoloženi su i snimatelji i fotografi. Tako da budete na još jednom slikanju sa mnom. Krle, jesi li ti izabrao kako ćeš da se raduješ? Tako? Tako. To je to. Ajde sad da snimim joj gif. Ajde da vidim. Osnovno? Da. Baci mi loptu. Kako? Poljubi loptu. A, baci mu loptu, baci mu loptu. Ne, osnovno pokušu da bude... Živ... loptu. Verujem da to neće biti, pa smo loptu, ne mese. A šta ćeš ti? A trebalo bi da postižeš golove. Kao to iznenađenje. Da vidim. Daj meni. Daj. Dođi ovdje, dođi ovdje, dođi ovdje. Preskočimo red. Ne. Dobro je, dobro je. A kako ja da se radujem? Znaš te ja da se radujem? Pa dao si gol u Kopenhagenu, sjećaš se? Pa eto, moguće je. Imamo. Može. Dobro je djeljko. Da, super. To je to. To je to. Niko ne može da prođe. Ne, dobro ti je tako, ale... Ne, ne treba. Nema šali, neću. Dođi, ajde. Ovo je Messi. Samo broj. Bravo. Bravo, drago. Pa ne, ja ne dajem nikad gol. Kako ne? Bravo. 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 Ajde, sad ti sve, ajde, da te ja vidim. Da te ja vidim. A, sad ću ja. Od koga? Još dva kuraša. Da vidim proslavu. Da vidim proslavu. Proslavu? Da, kako ćeš da slaviš. E, a šta ćemo sada ako se poslaviš sa Veljkom? Pa neće se poslaviti. Neće. A, i ako se poslavim, poverimo se u oko dan i po, tako da. Kako ćeš ti? Hrvo! A možete zajedno tako isto da imate? Ne možemo zajedno, ne možemo nikad. Ne možemo. Ko će, pa da vidimo ko će pre da da gol, da slavi. Pa vjerujem da će dati sigurno pre gol, ali ne možemo zajedno nikad. Nije došao, sada kad dođe pitaću ga šta misli. Jedno čekamo doći. Ja isto. Ne znam se razno čujem. Hvala. Ajde, požuri, brate, nema vremena da kasnim. Hvala. Hvala. Aha, ko je došao? A! Sad ćemo da čujemo. Gledaj sad ovo. Može?
On se ne šali. Beži mi je. Evo, ajde, grudi, ajde, grudi, ajde, prije. Što fali? Opa, to, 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 joo, set. Veda, kako će ti biti proslava? Samo jedno pitanje, kako će ti biti proslava? Da vidim samo... Da li mi je ukrao? Ne, ne, ajde, samo da vidim. A ovo je ono sandal. A to? Zašto? A nije ono drugo? Ne. Ja sam stvarno mislila da ćeš ti to da radiš. Evo, ipak, ipak nema, svađa, sve okej. Ako je jedno od nas dvojice? Neko razume. Prijateljstvo? Skapiraj se. Možemo zajedno? Pa ja sam rekao zajedno jedan buraj. Može? Može. Hoćete? Ne, odvojeno i posle zajedno. Može. Ja predlažem posle zajedno. Znači, Veda, ti nisi mislio to da uradiš. Ali evo, u paru sa njim može. Pa što? Ajde, samo. Respekt lanj, brate. Respekt. Respekt, Rodo. Tu. Nije kraj. Ja! Kanga u slobodno vreme obožava da se slika sa drugarima. Hvala! Hvala Kanga! Hvala! Meni super! Opet isto! A bilo je to? Dobro. Privodim u kraju ovo slikanje. Idem u sinom rašu. On je tu. Odjavljamo se odavde, naravno da je bilo zanimljivo kao i uvek, to je dosta komentara, morat ćemo dosta i da sječemo delo, ali nema veze. Sada idemo na grupno slikanje na tre. Slikanje ih je dokrajčilo. Ali, neko se još uvijek smije. To bi bilo to, zbog znaš i odjavljujemo se i sa ovog događaja. Uz... Ajde još jednom. Ajde još jednom. To bi bilo to.